Svi želimo da izađemo iz režima zamrznutih plata i penzija. Jedino je pitanje kada će se stvoriti dovoljni uslovi, dovoljno novca da se to i desi. Trenutni dogovor sa MMF-om da se to desi u januaru mesecu sledeće godine i u nedelju koje dolazi, mi ćemo raspraviti na bazi činjenica i cifara da li je moguće to uraditi nešto ranije. Za 6 meseci u budžet se slilo 301 milijarda dinara, a planirano je za celu godinu 660 milijardi, što je dokaz da priliv u budžet ne ide onako kako je planirano. Ja ne vidim zato izvore iz kojih bi moglo da se izdvoji novac za povećanje plata i penzija. One jesu niske u odnosu na region, ali zaista nema materijalnih uslova da se one povećaju.